Ja nisam pravio problem kad sam došao i nisam pravio presek, to sam 100 puta ponovio u svim emisijama i na televiziji. I niste ogovarali nikoga koji je bio pre vas? Da, nisam nikome presekao. Vidio sam po završenom računu da je Radnički po završenom računu bio ostao dužan oko 8 miliona i 100. Ja sam prešao preko toga i rešio da to anuliramo i da iz poslovanja domaćinskog faktički dođemo u neku situaciju koja će biti dosta povoljna za sljedeće takmičenja, ne 2012. nego dalje. Iznenadilo me da je član upravnog odbora juče objavio da je 6 miliona dug. Ja sam svima kojima smo poslali moje obrazloženje za moju ostavku i dao, što nije možda i dozvoljeno, poimenično koliko Radnički duguje svakom dobavljaču, i to odgovorno sada tvrdim jer je radilo naša služba, sekretarijat je radio, u ovom trenutku Radnički duguje 1.922.000. To je ukupni dug Radničkog. Ukupni dug Radničkog prema dobavljačima. Ostaje jedna hrenarina koja će najvratnije danas ići. I ostaje majko o kome ćemo da pričamo šta je ta hrenarina. Dakle, javno treba reći. Ja nisam vaš advokat, niti sam advokat Radničkog. Samo javno, s obzirom da je bilo različitih provokacija. Svi mediji su dobili su ovu... Vaš tim je došao i nasledio 8 miliona duga. Tako pišu za vašem računu. Da, vi podnosite ostavku. I ja podnosim... Sa kojim iznosom? 1.922.000. Jedna hrenarina za sve igrače, zapošljene i ono prateće osoblje, doktor, fizijatar i to tamo, ekonom. Znači, to je naša obaveza. To je naša obaveza. Samo trenutak. 1.900.000. Od opštinskih para, od budžeta, mi smo na jučerašnji dan potrošili 6.822.000. Mi imamo 17.800.000. Oduzmite 6 miliona i ostro, koliko u ovom trenutku Radnički ima para u budžetu? 11 miliona. Dakle, vi novoj upravi ostavljate 11 miliona do kraja sezona. 11 miliona s tim što će normalno danas manjiti za hraninu koja će ići. Ta jedna hranina koja treba da se plati. To su tekući troškovi. Da, znači 6.822.000 dinara je potrošeno od para koje smo dobili iz budžeta. Nova uprava i novo prvenstvo koje će početi u avgustu imaće faktički polovinu novca koje je budžet nama dozvolio. Nevaspitano je govoriti o tuđim zaradama. Sad i to sam teo. Da. Kada je reč o hranarinama, mislim da je ono objavljeno u medijima da je hranarina 55.000 dinara netačno. Ne netačno, prvo ću reći. Nigde u zakonu o sportu, a evo ga predamnom, to je velika knjiga. Evo mogu da stavimo da se... Ja sam je kompletno prelistao, ne reguliše se amaterski sport. Amaterski sport i hranarine regulišu same uprave u zavisnosti od visine novca sa kojim raspolažu i one regulišu i termine, odnosno vreme za koje će da daju tu hranarinu. Odgovorno tvrdim da je prosječna hranarina u Radničkom 22.000 dinara. Da je najveća hranarina 35.000 dinara. Sada je 40. U ovom proleću je jedan igrač dobio 40. I prema tome omahanje o nekih 55.000 dinara nema logike. Odgovorno kažem 22.000 dinara je hranarina. Ona se daje. I mi smo je na upravi doneli tada, ne ova uprava ranije, da je dajemo samo u terminima kada su oni angažovani. Imamo jedan slučaj, mimo toga, igrača Mančića koji je iz superligaškog tima Radnički i Niš, u leto 2012. kada je Mira Tomić pravio tim, došao u Pirot i kada je uprava donela odluku da se on angažuje u Radničkom na godinu dana i da će imati 35.000 dinara hranarinu i pošto nije imao broj dovoljnih časova u školi, da mu se od Radničkog nadoknadi taj procenat. On se kretao od 10 do 15 hiljada dinara. Tako da, mimo svih ostalih igrača, on nije tražio nikakve, o to igrači kažu, narukvice, odnosno po ugovoru o pristupu nekakav novac koji se odmah plaća, on to nije tražio od Radničkog, jer kaže da jer voli Pirot, voli Radnički i od tada do danas taj ugovor važi.